Život ume često da nas zvekne u bradu, baci na kolena, onda kada najmanje očekujemo. Ova emisija nas uči kako se podići, nastaviti dalje, možda i brže i jače nego pre. Dobrodošli u Preživele. Kolega, hitno. Ona je jedna od najboljih, najvećih pevačica i umetnica na ovim prostorima. Zbog nje smo zavoleli blues i rock. Dugo je nije bilo nigde, dugo je nismo slušali i videli i zato mi je veliko zadovoljstvo i ogromna čast da večeras ugostim Tanju Jovićević. Sad ima u publiku, to bi bilo ovacije. Hvala, da te zagrlim. Izvoli, hvala Tanja. Puno. Vidi, ovo nisam rekao... Pa nisi, ali znaš da ja. Nisam rekao radi reda, stvarno. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo i čast da pričam takođe s tobom. I prosto eto, kad se setim, pošto sam ja ta generacija negde blizu tebe i odrastao u ta neka vremena, ajde da kažem, možda i srećnija, možda i ne, možda lepša, možda ne, ali u neka vremena kad se sigurno slušala bolja muzika, eto, tako ću da kažem. I stvarno sam rastao i uz tebe i uz tvoj glas. I onda prosto neverovatno da uopšte zbog životne priče, zbog nekih drugih stvari, ti se sad nađeš ovde u ovoj mojoj emisiji da pričamo sad o svemu. Međutim, kao što u jednoj tvoj pesmi kažeš da je život dur i mol. Da. Ajde da krenemo sa durskim tonovima. Da krenemo sa durskim tonovima. Evo, zanima me, kad si shvatila da je muzika to nešto? Kad si otkrila taj talenat u sebi? Pa, vidi, ja nikada to nisam nazivala profesijom. Znači, ja sam još kao mala devojčica u tom obdaništu igrala u predstavama. Stalno me zanimao taj neki scenski pokret. Nisam ja muziku prvo otkrila. Prvo sam otkrila pokret. Da, negde sam i pročitao... Igrala sam balet 12 godina. Negde sam i pročitao, kaže, voli muziku i pozorište. Da. Je li to tačno? Kako da ne? Znači, tebi je i pozorište i gluma, imala si sklonosti ka tome. Je, da, ali to je sve nekako bilo prirodno, spontano, da kažem amaterski, znaš, mada sam ja u odnosu na moju i tadašnju generaciju već recimo govorila engleski sa 4 godine, nemam pojma, francuski, nemački, nemam pojma otkud to u meni, tako sam rođena, ali stvarno, bez preterivanja, što kaže mama, otkud to u tebi, dete, ali stvarno je tako bilo, tako da ja nekako sam volala scenu, nisam uopšte mislila o samoj muzici. E onda... Čekaj, jesam dobro čuo, 12 godina si igrala balet? Da, 12 godina sam igrala klasični balet. 12 godina si trenirala, vežbala? Da, vežbala. 12 godina? 12 godina. Pa ti si ozbiljna balerina bila? Pa bila, zato imam jake noge. Da, da. Jeste, volala sam, mislim, volala, volim i dalje. Znači, klasičnu umetnost, koja je u meni nekako kad, ja sam s 15 godina, napunila sam 15 godina i nekim, znaš kako ono život te navede na neke ljude koji imaju slične interesovanja, ne, lažem. Išla sam u srednju školu, išla sam u mašinsku školu i tad nekako bila je moja profesora... Izvini, kako neko ko je sklon umetnosti završi u mašinskoj školi? A ne, pa to je bilo ono usmereno, nesretno, razumeš, kao katastrofa. Ali imala sam drugara koji je prelepo svirao gitaru, a ja sam tad slušala Beatles-e. Aha. Ja sam sve pesme, ja sam tako i naučila, tako sam poboljšala svoj engleski. Ja sam odjednom, ja uopšte ne znam kako se to desilo. Ja sam samo propevala i nas dvoje smo radili one, znaš, kao zabavne neke, mislim, na časovima, na pauzama časova, kako se zove, veliki odmor. Tako da, sasvim slučajno, imala sam 15 godina i onda sam neposredno posle toga počela u Jugoslovenskom dramskom, to je bio
klub glumački, tad još naravno, da se sa svojim prijateljima družim i tu sam počela da pevam džez. I to ne znam odakle mi. Filmsku muziku, brodvejsku, tako da je to nekako... Totalno si počela da pevaš, znači, bez muzičke škole, bez školovanog glasa, bez... Ništa. I to izlazilo iz tebe tako? Ja sam jednostavno to, kako ti kažem, samo je izašlo iz mene. Nemam pojma ni odakle ja znam te pesme, ja tu znam i nekako, znaš ono kao čujem pesmu, ja je odmah znam tekst. I stvarno nije pretjerivanje, to jednostavno postoji taj neki, kako ti kažem, znaš onaj taj neki čip iz proteklih sigurno života i vremena nekih, jer to stare duše imaju i nemoguće da se mi tako srećemo povremeno, poznajemo se mi iz nekih drugih vremena. Tako da ja mislim da sam nekako bila predodređena za to prepoznavanje, da. A sve ostalo što se tiče karijere i profesije nije baš išlo. Sjajno toko. Dobro, doći ćemo do mola. Doći da, ćemo, da. Doći ćemo do mola, ajde, još da budemo. Duro, i ti sad pevaš, znači, taj džez i... Džez, blues, soul, jazz, funk, sve ono što ima veze. Sve. U suštini sa crnačkom muzikom, a znaš zašto? Zato što je meni ritam jako bitan. Znači, da. Ja sam se više, što kaže, ložila, više sam obraćala pažnju na to kakav je ritam, kakav je tempo svega toga, a on i gospel, znači, crnačku duhovnu muziku, otkud to u meni, ali jednostavno ja sam zapravo toga počela. Ti si onda bila crnkinja u prošlom životu, ako kažeš da su čipovi ostali. Čip, sigurno. Nešto tako jeste, jer nemoguće, pazi, nema šanse da odjednom ja ne samo propevam, nego da ja progovorim taj jezik i da budem u duhu cele te, kapiraš, cele te atmosfere, da je prenesem. Naravno, ne samo glasom. Zato ja uvek izbegavam, znaš, pevačica, ok, ali ja stvarno nisam, ja sam više izvođač. Jer ja celim svojim nastupom više podsjećam na transformer izvođača nego na pevačicu. Da. Pevačice su, em su obrazovane, em su drugačiji tip žene. Dobro, znaš šta, sad tako kad kažeš, ali tebe ljudi zaista smatraju za jednog od najvećih pevača na ovim prostorima, i najbolji glas i svakom kad kažeš Tanja Jovićević, i ja kad sam rekao, pričao sad da ćeš biti gost, pa šta je s njom, gde je ona, kakva je to pevačica? Ali izvini, ali bila sam ja tu, ti kažeš nestala sam, nisam tela da te prekne. Ja sam čitavo vreme putovala, ja sam čitavo vreme od kad se oktobar raspao, znači 90. kada je počeo nesretni rat, 91. se oktobar raspao, ja sam stalno putovala, ja sam stalno bila negde, ali nije me bilo u medijima. E pa to, pa kapiraš, dobro. Znači ja sam non stop pravila bendove, non stop bila po nekim promocijama, non stop putovala gde god ali se mogu. Ali danas u ovom vremenu, nažalost, kako je? Kad te nema u medijima, kao da te nema. To je pojnta, razumeš? Pa, aj sad, kad si, da, kad si pomenula... Izlažim se. Kad si pomenula oktobar... Ti, porodica tvoja, imaš sestru? Nikog. Ne. Nisi imala brata, sestru, jedinica, ili? Jedinica, da. Da. Kako su roditelji tvoji pratili taj tvoj put? Pa nikako, brate. Nikako. Mislim, znaš... Ajde, izvini. Da. Neću još onda. Ajde da krenem onda, da ovo me zanima. Da. Kako je došlo do oktobra? Pa, znaš kako, eto, u toj mašinskoj školi Željko Mitrović je svirao tad već odlično bas i ja i danas tvrdim, on je zaista jedan izuzetan muzičar, izuzetan basista, pre svega, za mene. I ne pa za da ti mene, kažem nešto za mnoge. Nema šta. Tu čak i oni ljudi koji ga mnogo negotive zbog nekih drugih stvari, pa, kažu, ali priznajem, muzičar je fenomenal. Što se tiče muzike, da. On je već tad imao bend, čuveni bend u Zemunu je bio Baž. Znači Bojan Zulfikar Pašić i on su bili isto školski drugari. Željko išao u Zemunsku gimnaziju, a ja u taj čuveni moc. I on je došao na jednu školsku igranku, tad su još bile igranke, kao kod Kusturice u filmu sa sve onom zastavom, ali prava igranka, nevjerovatno. I mi smo tu zajedno nastupali i posle toga se zapravo napravio jedna ekipa ljudi koja je trebalo da ide na neko more. Ja nisam ni znala šta znači reč band. Pa pojma, nema, ja dete. Ali pazi, to je bilo 84. još. Znači, 86. je izašao prvi album, a 84. smo se mi tako nekako skupili. I ta neka kreacija u nama samima kao takvim ljudima, već smo počeli da sviramo, da imamo neke koncerte bez snimljenog albuma. Pobedili smo na Palilovskoj olimpijadi kultura, 86. i dobili kao nagradu snimanje albuma za Jugodisk. 86. smo snimili taj prvi album. I eto, tako je to jednostavno počelo.
šta ti kažem, nisu to, ne mogu da kažem slučajnosti, ali sve je išlo nekim prirodnim tokom. Družiš se i stvaraš muziku, a nisi ni znao da si kreativan i zaista ne znaš šta je to u tebi. To je stvarno neobjašnjivo. Ti si čovjek umetnik, ti si čovjek glumac, ti znaš kakva je to neka sila koja izlazi, ali neobjašnjivo je zaista. Da. A tako, posle tog prvog albuma kreće onako da je oktobar postaje oktobar, jel? Pa zato što su nas ljudi zavoleli. Znači, mi smo bili ekipa koja je uvek nekako... Mada te 80. godine su, meni koliko god su bile cool, malo ti tekstovi, se, ja sam uvek htjela da bude sve to nešto vedro, lepo, pardon. I ali dobro, naši prijatelji su recimo pesnici pisali neke tekstove, ako god je dolazio na probu, davao je neku ideju, to je stvarno bilo druženje. Znaš da smo se mi u to vreme družili, znači nama je druženje bilo sve. Pravo druženje, provođenje vremena, tako da ekipa koja je dolazila kod nas je takođe učestvovala aktivno u stvaranju pesama, ali ono što je bitno za Oktobar kao bend je da smo neprestano imali probe i neprestano smo svi zajedno pravili te pesme. Znači nema, evo i tamo kad gledam u Sokoju kako je potpisano, i za svake pesme piše Oktobar 1864. Tako da prvo nas je bilo 6, posle 8 i bili smo naravno interesanti pošto smo imali prvi tu bras sekciju, 3 duača, to je bilo i dan danas tvrdim kakvi su snimci, ok, 80. godine, to ploče, ajde, tu i tamo, ali uživo je bilo stvarno, bio spektakl. Ne. Ljudi su nas zavoljeli i prepoznali tu iskreno, znaš, nismo mi pravili pesme i ja odbijam to biti zvezda, ali kad si prihvaćen od tvojih, to nisu bili fanovi, čeč, to je bila naša ekipa, išli s nama na koncerte, družili se, živeli s nama, isti taj život, identifikovali se sa tekstovima, znači, to je bila ta, kako ti kažem, ta snaga tih vremena. Ajde sad pre nego što malo me zanima i to sad kad ste krenuli nastupi ovom, kako su ljudi reagovali, ti najlepši trenuci, da se vratim na ovo. Kad sam spomenuo roditelje i to, kažeš nikako, kako nikako? Pa znaš kako nikako? A, evo, nek bude pola-pola, što kaže 50-50. Kad sam bila... mala, i kad sam bila mala i talentovana, Tanja, onda je sve bilo, da kažem, donekle u redu. Imala sam i klavir, svirala sam i klavir, ja i klavir sviram, samo sam sad malo to zapustila. Mm-hmm. Išla na taj balet, znači morali su roditelji da me vode. Oni su to kod mene, kako da ti kažem, puštali su me da biram, da kažem tako. Dok sam bila mala. E, kad sam već ono došla, ja sam već u 15. godini već postala neka zrela osoba u tom smislu. Oni to uopšte nisu shvatali. Ali 2 godine pre te 15. su se oni razveli. Dobro, sad to nije neka novost, ali 81. razvod bio... to nisi smio da kažeš da si dete razvedenih roditelja. Zaista, to su bile vremena kad je to bila ozbiljna sramota. Evo, mislim, živa istina. I onda su... pokušali da, upisala sam fakultet 86. italijanistiku, italijanski, ali naravno nisam ga završila, stigla sam do 3. godine i nekako tata je otišao svojim putem, ja sam ostala s mamom, ali mama nikako nije mogla da se složi s tim. Ali mi nikada nije dala valjan argument zašto. Sa čim da se složi? Sa muzikom? Sa mojim izborom, što sam ja krenula da putujem i da sviram i čak i da naravno i zarađujem neku kintu, ne sad specijalnu, ali mi smo mnogo više radili nego što smo zarađivali, ali smo sve ulagali u te sledeće albume. Tako da ona ništa, a ja sam opet bila vrlo disciplinovana, pristojna, vaspitana, ništa se nije kod mene promenilo, ali njoj jednostavno to nije lepo. A čak i kad si počela se pojavljaš na televiziji, kad si postala onako i malo popularna i to ni tad nije, i no to nije. Zašto? Ne znam. Ja nemam objašnjenja zato što meni moji roditelji nikad nisu dali šansu da porazgovaram, da porazgovaramo svi zajedno, nema veze, gde god da su, kapiraš. Ne znam, to je ostala neka misterija, nije to trauma, znaš, nisam ja baš tako, što kaže, ne dozvoljavam više da me prošlost u tom smislu negde koči, ali nikad nisam dobila od ljudi sa kojima sam negde živela neki svoj život i neke duge godine provela zajedno, pa u to ubrajam naravno prvo roditelje, nikad nisam dobila šansu da kažem šta imam. I onda sam ja ćutala i krenula svojim putem, a oni su ćutali i nisu me podržali. Nisu me nikad podržali. A si s ocem imala kontakt?
Pa jesam imala kontakt u, a ako pričamo o onom, mislim, stvarno nek mi Bog oprosti, ali sad posle ovoliko godina razmišljanja o toj temi, o njegovom životu, moj otac je bio jako nezgodan čovjek. Jako nezgodan čovjek, mi, mama i ja nismo bile zlostavljane fizički, ali trpele smo ogroman psihološki pritisak. Eto, da budem da. Pristojna. Dobro, psihološki razumno. Pritisak koji je bio svakodnevan i bio je toliko neizdrživ, ali opet otac je, znaš, i nekako, šta sada radiš, mislim, tako je kako. Ja sam još kao, pardon, vrlo mala devojčica osjetila taj, kako ti kažem, to neprihvatanje s njegove strane. On je jedan, vidi, on potiče iz vrlo čuvene porodice Jovićevića, plema Jovićevića, rekla sam, pola kad su cool, stvarno su divni. Imam samo jednog brata iz plemena Jovićevića koji zaista održava tu vatru i inteligentan svetski čovek i sve to stoji, a na drugoj strani imamo psihopatsku varijantu i to je jednostavno, pa da, znaš, nema tu mnogo, to je tako se ponašao, možda on nije bio takav, tako se ponašao. I onda kad je otišao iz porodice, onda je naravno pokušao da, znaš kako, ono, vodio me na putovanja, kupovao sve to, ali meni to ništa nije bilo važno, meni je zaista falio muški autoritet. Da. Ali to tek sad vidim. Kako se ja mogla to tada kažem kad sam ja već, znaš, ja sam pronašla negde svoj, da kažem, životni put, mada ni tad nisam znala da će to tako da krene sve, ali ne zaboravimo da je to bila i drugačija zemlja i drugačija pravila, bila je sloboda i bio je mir. Nije bilo ni tad mnogo kinte, ali je bila sloboda i bio je mir i mogao si da odlučiš šta ćeš sa svojim životom bez obzira na to šta će ti roditi. Ja nisam bila bahato dete i nisam to uradila iz inata, ja nisam iz otpora to uradila, nego jednostavno išla sam srcem i uvijek sam išla srcem. I mislim da je to što se posle desilo između nas, čak mi je rekao jednom prilikom za života, pošto i mama i tata više nisu među živima, da ga je sramota mene. Mislim, to je rekao. Ništa to nije strašno. Ja to kapiram, ali opet nisam dobila objašnjenje, da, znaš. Da, dobro, i to nije da, fair. Doćemo do toga što te dete najviše razočarao, ajde da se vratim opet durovima. Da. Koji su ti najlepši trenuci bili kad je to sve krenulo sa oktobrom i šta onako najviše pamtiš? Šta je koncerte, nastupe, ne znam nija, gde je bilo? No gde nije bilo, moj. Jel? Pa su vas svugde primali, cela bivša Jugoslavija. Cela bivša Jugoslavija i nekako gde god smo bili, svugde je bila ista vrsta te ljubavi, naši razmene energije, znači to je stvarno neverovatno, to je... Ali ti možeš da razumeš i neki ljudi koji su to možda u tim vremenima, što kaže, doživjeli, ima toga i danas, mada manje, tako da putovanja, nekako je to, nije to bila zamena za porodicu, mi smo zaista postali prava porodica, zato što znaš, kad s nekim provodiš vreme, a nemaš baš mnogo problema, mislim, naš ima ono usputni, ali nemaš mnogo problema, nekako, zato osjećaš se zaštićeni, meni je zapravo u životu uvijek falila ta neka vrsta zaštite, ali ne, znaš, pokroviteljstvo, finansijstvo, nego zaštite u smislu razumevanja, tolerancije. E, mi smo to imali, naravno, imali smo mi kreativne sukobe i to je jako bitno. Znači, mi smo se kao ljudi spojili jer ne bi ništa moglo trajati skoro 10 godina, a da broji 8 članova. To je nemoguće, čak i u dobrim vremenima. Tako da, meni je taj ljudski faktor i taj... ta neka, kako ti kažem, ta neka prirodnost, ta neka iskren motiv koji je uvek vladao, šta god je bilo u pitanju, mi smo pre čoveče išli na utakmice zajedno, u cirkus, znači šta god, svugde smo išli zajedno. Nismo morali mi to, nego smo želeli. Putujemo voz, tada je voz bio vrlo važna stavka, jel, u staroj jugi, idemo vozom, putujemo sa našom ekipom, sa ljudima koji su kao ti fanovi, nisu fanovi, nego su publika, pardon. Tako da ta vrsta zajedništva mi je ostala u najlepšem sećanju i već smo stekli ono, kako ti kažem, mi smo poštovali sve ljude. Bilo je tu, snimali smo razne emisije, snimali smo čak i jedan dokumentarni film u Sarajevu u oktobru. Svašta nešto interesantno je bilo.
to neko poštovanje koje je koje se rađalo iz te neke, kako ti kažem, sličnosti. Znaš, ono kad radiš nešto, da kažem, projekat, pa se rodi nešto tako lepo, pa oko tebe ekipa, ono, svi se brinu o tebi, i ti o njima. Tako da, mislim da mi je najlepše bilo to. Eto, to. A jesi bila, jesi se osjećala tada, jesi bila zvezda? Ma jok, bre. Ma kak? Ne znam ja, mili, šta to znači, verujem. I ovo ti najiskrenije kažem. A to je zbog toga što mi je mnogo više bilo stalo, mislim bar, možda grešim, a uvek uzmem, možda grešim, uvek mi je više bilo stalo do toga šta će ostati iza. Mm-hmm. Znaš, jer recimo, ta izraz zvezda je vezan za slavu, kad je neko slavan, a mi smo doživjeli popularnost. I mislim da je tu ogromna razlika između ljudi koji su slavni i oni koji su popularni. Zato što mislim, evo opet, oktobar je također bio jedan od onih nesretnih, opet na prelazu, taman je trebalo da opet nešto se desi s nama, ne znam tačno šta, ali osjećam da je nešto trebalo, i onda je počeo rat. Kao, ja ne mogu da kažem da nešto drugo kad je to bilo. To je bio razlog našeg i raspada. Znači, kad imaš neke, tako, imaš neke, imaš, imali smo te moralne i etičke kodekse i to je bio naš dom. To je bilo prvi put da sam izgubila dom. Ta zemlja je bila moj dom. Ja nemam drugi dom sem te zemlje. Niti sam ga posle našla. Ali osjetiš se, znači, koji god grad da odeš, neće niko da te pusti da spavaš u hotelu, svi te odvedu na gajbu, porodica. Izgubili smo porodicu. Tako da, nikada ja sebe nisam tako doživljavala. A možda zato što sam tako i vaspitana i možda zato što mislim da mi nemamo pravo, zato što talenat je Božji dar. Ako se u bilo kom trenutku na neki način novac nema veze s tim. Dakle, da ne shvate ljudi pogrešno, nemam ništa protiv novca, ali nema veze s tim, ali stav prema tome kad postaneš zvezda, menja se način i pevanja, menjaš se, totalno se menjaš, a ti znaš o čemu pričam. A ja ne bih baš da se menjam po tom pitanju. A kakve si, ja sad to ne mogu da se setim, to sam pročitao, sad ne znam, kakve si veze imala sa EKV-om? Da. Evo reći ću ti, to je isto misterija, ono, misterija univerzuma. Mi smo snimali drugi album Igra bojama kod Olivera Jovanovića. I ja tad nisam uopšte slušala domaću muziku, verovali ili ne, ja pojma nisam imala, ni paket aranžmana, ništa nisam znala. Ništa? Ma veze. Ni rock domaću muziku? Ma muzika. Ništa, čoveč. Mislim, znala sam za bendu, ali nemam pojma, kao što je kad... Tebe je samo zanimala strana muzika, a? Da. I oktobar. Ja sam samo stranu muziku slušala, majke mi, bravo. Kad ulazi... čovek u kožnom mantilu, Milan Mladenović dolazi, a nama je bio producent Rex Iluzivi, njegov kum, aha, Mitar Subotić, Suba, i Milan samo skida kaput i kaže, i mi snimamo, Igra bojama drugi album, i on kaže, ljudi, ja sam ovo sanjao, jel mogu ja da vam se pridružim? Po kako da ne, mislim, ja znam naravno ko je, ali da. Kao nisam. I on ulazi i sve prateće vokale snimao na Igri bojama i na trećem albumu koji je bio u Crnoj Gori. Dakle, Milan i ja smo postali od tog trenutka jako bliski, ali kako bliski. Znači, Milan je inače bio... Čekaj, otpevao mi je prateće vokale neplanirano, je li tako? Da, da, ušlo, dopalo mu se i odjednom, to on odmah. Odmah je bio primljen u, što kažu, ekipu. A Milan je bio jedan od retkih koji je odlazio, recimo, akademija, ovo, neki klubovi, tad su demo bendovi mogli da sviraju, da se čuje njihova muzika ako nemaju album. Da. Ili snimljeno, mislim nije tad snimljeno, tad nisi mogu da snimiš jednu pesmu, tad ili album ili ništa. Tako da on je negde, i uvek je govorio što bi volio da imam nekog pored mene da peva sa mnom. Milan je pre svega bio izvan reda, on je bio izvan redan pevač. On je imao taj krik koji je isto neverovatan, ali u tonalitetu, uvek. Znači on nije mogao da pogreši to. Tako da mi smo se zbližili po tom osnovu. I on, dakle,
ja nisam imala veze sa drugim članima benda i to nema veze sa tim šta je s njima bilo. Ovo je zaista istina. Milan i ja smo se nekako zbližili i on je mene uvek nekako štitio, kao neki brat stari štitio. Ja nisam tad ni znala šta se dešava. Čoveče, da sam znala, možda me ne bi bilo, ali pošto me ništa nije interesovalo sve muzike, mene nije interesovalo ništa ako radi u svojoj spavaćoj sobi. Kapiraš? Da. Čisto onim dušebrižnicima da kažem, da, ja sam bila u rock'n'rollu, ali sam bila čista kao dete. Nisam, evo, sad smo pričali nezvanično, zapala sam prvo cigaretu u 33. A sad imam 54. Znači, ništa, meni rock'n'roll nije bio sinonim za seks, drugs, rock'n'roll, kapiraš? Da, nego za pevanje samo. Da. Tako da, i on je to provalio i ta njegova, kako da kažem, on je stvarno jedna čista duša, jedan predivan momak, predivan dečak iz vode. A mi smo se družili, oni stalno beže od te beogradske ekipe, stalno su tu bili neki energetski vampiri oko njih, znaš, ono, završiće svirku, no, kao, ajmo, oni odemo, igramo bilijar, razumeš, pričamo o nekim stvarima, o knjigama, o to, tako da, zaštitio mene, mogu da kažem, od mnogih stvari, a pritom sam ja bila prilično, kako ti kažem, nezainteresovana za bilo što drugo. A drugo, snimila sam, dakle, s njima sarađujem od samo par godina za nas do kraja. Dakle, snimala sam tu prateće vokale i radila dve turneje kad je Žika Todorović svirao i Marko Milivojević. Putovala si s njima? Da, da. Upa, to je bilo... To je ali bilo... ova druga je bila pred kraj sam. Da, da. Ne, pa dobro. Ali je bilo... I to je bilo interesantno. I Ekaterina je bila isto... Kako da ne... Kako da ne, to je druga neka vrsta, pardon, upotreba i mog glasa i svega, ali Milanov i moj glas su se toliko slagali da to je stvarno bilo neverovatno. A, što sam htjela reći? Da, uglavnom putovali smo i to je bila neka drugačija vrsta energija, opet njih je bilo četvoro, ali su zaista bili, i pogotovo dok je Bojan Pečar bio basista, on je zaista jedan fantastičan basista bio. Tako da, ja sam bila Milanova sestra, a to sve što sam s njima proživjela, to je, kako ti kažem, žao mi je što su i oni došli, i oni su počeli da pune hale po staroj jugi, set, i oni su taman bili negde. Ali oni su recimo imali nesreću pošto su oni imali već neke menadžere koji su ih tako. Da. Oni više nisu među živima, tako da neću tome da pričam. Da. Ali baš su ih odrali. Pa dobro, ti kažem odrali nešto, su ih onako. Da ti kažem nešto. Pošteno. JKV, mislim, jako su bili dosta popularni, ali oni su mi nekako, to što ti kažeš, taman kad se sve zalaufalo, krenulo, i oni su po meni stekli mnogo veću popularnost posle, ovaj, kada su sve prošlo, kada su otišli, nažalost, nekako mi tako deluje, ovaj, nažalost. I u pravu si. Nažalost. I kaže mi, u stvari... U pravu si. Ajde sad, mislim da je dok ne krenemo u sada ovaj period posle oktobra i to, a i dugo te nisam čuo, pogotovo uživo, i zaželeo sam se, da li možemo sad da čujemo, da li misliš da je trenutak da nam otpevaš nešto, recimo, može, sad? Može, mene da neko pita, ja ne bi, ja bi stalno pevao. Jel? Bajke. Evo. Još je jutro rano, budim se lagano i posmatram te. U tvojim očima ja pronašla sam sreću i mir. Otvori prozor i pusti da me dodirne sunce i okupa svu. Put je ovaj pred nama, staza ljubavi, sad kada si tu, sve odavno znam o tebi. S tobom delim tajne sve, sa drugim sanjala ne bih, kroz mene.
mene živiš ti, a kroz tebe ja u ovo nemirno vreme. Ti si tu kraj mene da me sačuvaš, tvoja ljubav mi daje jutro što će da traje za uvek. Sve odavno znam o tebi, s tobom delim tajne sve, sa drugim sanjala ne bi. Kroz mene živiš ti, ja sve odavno znam o tebi, s tobom delim tajne sve, sa drugim sanjala ne bih. Kroz mene živiš ti, a kroz tebe ja. Kroz mene živiš ti, a kroz tebe ja. E, hvala ti. A? Retko imam priliku ovako uživo. Ne, majke mi, ja samo živ. Samo živ, a? Pa da. Hvala tebi. Hvala tebi, ovo je... no šta? Stvarno je ovaj... lepo te čuti i šteta što retko imaš priliku. Mm. A sad ćemo ovaj doći zbog do toga zašto te retko ima. Kako ne. Ajde ovako. Dolazi nemam ja 91. rat, raspad, raspada si oktobar, odmah sa početkom rata, jel? Da. I znači... kako tvoj život profesionalni tada kreće, ide? Pa vidi, da, ja nekako nisam mogla bez... Bine, ali mislila sam da nije baš ispravno da se pojavljam u medijima dok se dešava nešto što je potpuno neobjašnjivo i što je potpuno strano mom razumu. Ja jednostavno morala sam to da prihvatim, ali nisam morala to da shvatim. Tako da sam ja tih godina nekako sarađivala sa džez muzičarima, Vlada Maričić, Jovan Maljoković. Tih godina, 90-ih, je bilo dosta i džez klubova, bilo raznih nekih promocija, znaš, otvorile se neke... nekako sam tu našla, radili smo čak i neku pozorišnu predstavu, sam radila sve, nisu u gnevu u ovaj deo predstavu, naravno nisam bila uloga, nego sam pevala čak isto u toj predstavi u Narodnom pozorištu, svašta nešto, performansi, u Novom Sadu sam našla dobru ekipu, tako da to je bio način da se mi nekako, nismo mogli nešto ni da putujemo, ni specijalno i sve to, tako da sam se uglavnom, dosta sam ispekla zanat sa ljudima koji su se bavili, eto, uglavnom džez muzikom, i bilo je raznih manifestacija i raznih prilika, ne mnogo, ali dovoljno da se nekako preživi, da. Znači, pevaš tako, pevaš da, te uživ, klubovi. Da, uživo, bilo dosta klubova, zaista. Mislim na Srbiju, ne samo na Beograd. Da, da. Tako da, manifestacije, kulturna leta, ipak se to negde je živelo, bez obzira na pakao koji je bio 10 km od nas. Ali, A jel te se sećaju ljudi u tom periodu, jel si interesantna za medije, tipa da te zovu neke emisije, goste. Pa da, pa uvek. Uvek, ja. Meni je samo žao što sad posle ovog reality u kojem sam bila, ja nikada nisam pričala o svom privatnom životu. S tobom je zadovoljstvo da pričam, pošto osjećam se kao da sedimo negde, znaš, ono, i družimo se. Ali mi je bilo grozno što sam dospela u žižu
interesovanja nekako, i to nisam ja dala intervju, pazi, ne ja. Dakle, posle, u vezi nekih problema koje sam ja imala još pre 5 godina, i to je negde zainteresovalo ljude, a mislim, to je meni šokantno. Ja razumem da je interesantno da se vidi da neki ljudi uprko svemu preživljavaju, ali znaš, to je stvarno neverovatno. Pa gde su bili 30 godina da me pitaju ili da dođu na neku svirku ili da dođu u klub? Plato, na platovu smo radili toliko godina. Kapiraš, to je, ta vrsta nepravde mene boli. Kao, gde ste vi, ne ti naravno, ali gde su ti neki drugi ljudi bili? Kao gde ste? Pa tu sam bila, u vašem gradu, imala svirke, nisam ja nikuda odlazila, samo nisam bila u medijima. Jer, a iskreno da ti kažem, ja imam neki stav, možda je tvrd, možda je nenormalno, ali mislila sam, ok, nemam proizvod za kao TV, ne kao nego za medije, i nekako nije mi fair da se pojavljujem, šta da pričam, a ja imam i nove pesme, koje ne mogu nikako da snimim, pazi to. Svoje nove pesme. Svoje nove pesme. To su fenomeni. A što ne možeš da ih snimiš? Pa ne znam gde da idem, u koji studio, šta, s kim da radim, ko će mi pomogne. E, Milane, ja nisam, kako ti kažem, ja sam majstor bine, ali što se studija tiče, čoče, pa ja 35 godina sam, 35 godina sam tu na bini. Ja ništa ne znam o studiju, ne znam, znači ne znam gde da odem, hoću da... Ali evo... Pazi, nisu finansije problem. Dobro. Sigurno. Dobro, ali reci mi ovo, kako... Kako neko ko je ultimativni talent kao što si ti, koji je važi za, znači za koga će svaki kolega, svaki čovjek da kaže da je vrhunska pevačica, kako dođe u situaciju? Jer pretpostavljam da ne bi ušla u zadrugu da nisi morala. Da. Jel tako? Tako. Kako, ja znam da živimo u specifičnoj zemlji gde je sve moguće, ali kako jedan takav umetnik dođe u situaciju da, eto, to me zanima. Zašto ti se to, bez obzira što si ti, ali ipak ti se desilo da si morala da uđeš negde gde se sigurno nisi prijatno osjećao. Ne, meni bilo super. Ma dobro, bilo ti super zato što si sama sebi to napravila. Pa sad ću ti reći ovako. Ajde da se malo samo vratimo, neću dužiti naravno, ali ima veze sa... Ne, duži, slobodno, sve mi ispričaj. Ima veze zato što, recimo, pre te 3-4 godine, 5 sad već, sam ja došla u jednu situaciju, vidi, ja se ne hvalim time da, a mislim da treba biti dobar čovjek i treba pomoći svakom koji je u nevolji. Ja sam u tom periodu pomogla jednoj porodici koja nije imala gde, 3 dece, samohrana majka koju sam primila u mamin stan. I ja sam otišla, radila, svirala, međutim, oni nisu bili u stanju da plaćaju račune i svašta nešto. Ja sam morala da prodam taj stan. Zbog tih računa? Da. 4 godine. Zašto je 4 godine? Mislim, ali prethodne 4 godine. Znači, kad je još i bilo posla i sve toliko, ja... Ali nisam ti rekla još jednu stvar. Moj otac je svoj stan poklonio moje sestri od tetke. Eto ti objašnjenje zašto je mislio da ne treba da mi, kako ti kažem, da nemam pravo na život. Pazi to. Ja nisam razmišljala... Čekaj, ne razumijem. E, tako je počeo moj pa. Ti si njegova jedinica. Jes, da. A on je poklonio svoj stan tvoj sestri. Da, i to nekim ugovorom neoborivim. A pravo da ti kažem, ne bi išla na sud ni da je moglo da se obori. Tako da. To je bio prvi taj udarac koji jednostavno nisam... Prvo, nisam mogla da verujem da se tako nešto dešava, a pritom nisam ni znala. Je ti zbog toga rekao sramota me od tebe? Ne, on je to govorio mnogo ranije. Ali, ja sam se o svom ocu brinula kao što bi se od svako mirila, pre svega o njemu, on je bio pre svega bolestan čovek kome je trebala pažnja, ja sam s njim živela pre njegove smrti. Tako da, ali nema veze, hoću da ti kažem, eto, to je bio jedan moment. Čekaj, izvini, ali to mi je... Zašto je to uradio? Si ga pitala neka? Pa naravno... Pa šta ti je rekao? Kad sam saznala, to je bilo 2006. Ta sestra... Ništa. U kakvi se odnosima s tom sestrom? Nije u kakvim. Ja nju ne vidim. Ona nije ni dolazila tamo. Ali, hoću da ti kažem, taj potez je dao drugim ljudima za pravo da o meni pričaju razne stvari, klevete, grozne stvari. Koje ja zaista nisam radila. O da jesam, bolelo bi me ovo. Rekla bi, da, ja sam to, ali nisam.
Znači, drugi ljudi, neki koji nisu bili, nemam pojma, i pričam ti o rodbini, i o komšijama i svašta nešto. Znači, kakav je to razlog da jedan otac uradi tako nešto? Mislim, katastrofa. I onda su krenule kao njihove teorije. Tanja je užas, ovakva, Tanja. Da. Ali to nema veze sa profesijom, sa poslom, sa kolegama. Ja sam i dalje živjela i radila sve normalno. Prešla sam da živim kod mame i onda je i mama umrla vrlo brzo. I onda se desilo to sa tim stanarima. Međutim, ja umeđu vremenu uložim u legalna dva posla sa prijateljima koji me takođe zavrnu i to ozbiljno. Sa sve ugovorom. Ja ne znam ništa o biznisu. Ali, mislim, biznisu, kakav god daje, ne znam, šta god, privatni biznis. Zašto ti to pričam? Zato što su ljudi jednostavno nestali. Nestali. Ja se, brate, ne brinem kriminalom. Ja sam s ljudima, to su ljudi koji su tih zadnjih 7-8 godina bili moji prijatelji. Nazovi prijatelji sad. Gubim tu novac. I onda se dešava korona. Ja izbegavam zaista da pričam o koroni, ali to je bio, ali samo se da ti kažem... Pre korone, ti dolaziš, ovaj račun je veliki, ti moraš da prodaješ stan zbog tih računa, jel? Ma daj, porez i svašta nešto. A pritom, izvini, nije to bio jedini razlog. Ja sam prošla audiciju za brod, za kruzer. Znači, ipak sam bila odlučila da odem na kruzer, da radim 6 meseci, pa radit ću nešto. Tako da nije mi to bilo strašno što sam taj gubitak doživjela. Ajde, mislim. Mislila sam otići ću, tu je korona učinila stvarno svoje, da ja više nisam... onda sam apsolutno prestala da radim. Nisam imala posla, niko nigde nije mogla. Nisam imala nikog svog, nikog. Nema nikog. Dobro, ajde da se vratimo, zadruga je bila pre korone, je li tako? Nije. Ne? Počela je korona. Počela korona? Kako bila počela korona, pa kako nije? Aha. Kako ne? Znači ti si tad ušla u zadrugu, je li? Ja sam ušla sad, znači u zadruga 5, da, bila korona. A. Više zbog toga nego zbog... Znači... I izvini, samo hoću da kažem, ja se stvarno zahvaljujem produkciji zato što su oni prema meni veoma korektni i bez obzira na sve, ja sam tamo bila ista kao što sam i ovde s tobom. Ali zaista nisam imala izbor. Ne. Kako, gde, šta, kuda? Verujem. To je bila jedina ponuda koja je mene mogla da skloni malo od... Ne, mislim, ja sam zdrava, bila svo vreme. Ja sam se vakcinisala relativno skoro, što kaže, pred ulazak. Ja ne znam, ni korona me neće, Bože, prosto. Ali hoću ti kažem, stvarno nisam imala izbora. Da kažem, u poslovnom smislu. A pritom, još ću ti nešto reći. Pošto sam videla kakva je situacija, ok, mora čovjek malo i da se vidimo i gde živimo i šta. Ja sam tražila posao. Od supermarketa do piljarnice, niko nije hteo da me zaposli. Jer su ljudi govorili, pa kako nas je sramota vi da radite? A ja kam u volu, rep da istupam, nije problem. Kako ja da preživim? Evo, samo neko od njih da mi kaže, kako ja da preživim ako ne mogu da imam svirke? A ne, nisam mogla da imam svirke. Kapiraš? Nisam. Kako da imam svirke? Imam bend, imam sve, samo me pozovi, doći ću, ali kako, gde? Razumem te, pa... Naš, kao i si, pa naravno. Svi muzičari su u tom trenutku, mislim da je korona... po meni najviše pogodilo ugostiteljstvo i muzičare. Naravno da da. Možda bi sve bilo drugačije da, znaš, da sam otišao na taj brod. Znači, izvini, znači, bila si spremna na svet, bukvalno ono, borba za posao. Nemam kud. Išla si... Išla, tražila i sad, znaš, ono, neko te, mene obično faci ne prepoznalo, čim progovorim, neverovatno. Ne, niko nije htio da mi da posao. To je znači, pričamo o prošloj godini. Da, da. Pred zadru. Ja šta ću kuću, čoveč, ne znam šta da radim. Ne, i onda, čak nisam ni ja tražila, nego sam dobila ponudu, eto, na neko vreme da odim tamo. I otišla sam. Nešta, meni je i dalje nejasno, kad sve ovo slušam, kako, ne znam, kako... Znaš kako, kad si sam, Milane,
kad niko neće da ti da savjet, kad ljudi imaju predrasude, kad, mislim, ne prema meni, ja sam vrlo povučeno živjela uvek. Ja volim da se zabavljam, ali mnogo više volim da to radim sa svojim društvom i da, znaš, ja, mene ne možeš baš da vidiš u gradu, ti god, ni, okej, ja znam da je to važno zbog, što ti kažeš, medija, i u pravu si. A nekako sam mislila, čekaj, mislim, ja još nisam rekla sve što imam kad dođu te pesme nove, aj polako. Međutim, to polako je, znaš... Baš polako. Da. Ja sam, ali ja sam strašno brza, ja sam u studiju brza. Jednostavno, znaš, problem je u tome što meni trebaju saradnici i treba neko da mi dođe i kaže, ej, ajde. A kako ja to sama da uradim? Ja ne mogu to sama. Ja nemam tu inicijalnu kapislu, znaš, da budem, ne inicijator, nego da ne znam što treba da radim. Ne znam, majke. A znam da nešto treba da uradim. A drugo, izvini, i u privatnom životu nisam imala sreće ni u toj vezi, dugoj koju sam imala, tako, eto. Znaš, ljubav, kod nekih ljudi ljubav prođe. A nerazumevanje i netolerancija, i baš me ono snašli. Tako da sam ja sve ono što je bilo negativno pokušala da iz svog života zaista ostranim, ali sam pritom ostala bez ičega. A kaži mi, koliko si bila vremena u Zadruzi? Skoro 6 mjeseci. Skoro 6 mjeseci. Da. Jesu da. Tamo, jesi... Aj, reci mi, to me baš zanima. Mhm. Kad neko tako poput tebe dođu u Zadrugu, znači ne zanimaju me ovi ljudi koji dođu u Zadrugu. Da, znam. Ti si došla u Zadrugu zato što, eto, si bukvalno se borila Bukvalno. Za ono, za udah, da izroniš i da udahneš. Da. Nažalost, i stvarno ovo sad kad slušam, kako si se osjeća, mislim, ajde, ti si sebi napravila, to je neki, ali... Jesu znali ljudi ko si? Neki jesu, neki ne. Bila je ta Zadrugovizija kad sam pustila glas. Ali bez obzira na sve, ja sam se ponašala vrlo pristojno i ja bi se uvijek tako ponašala. Pa mislim, zašto da ne? Pa nije reality stvoren samo za neke druge oblike ponašanja. Da. Jako su me poštovali. Jer jesu? Veruj mi, da. I to svi. Znači, od, da kažem, oni koji su se najgore ponašali do onih koji... Znači, svi su me vrlo poštovali. Vidi, i čak zavoleli. Ja vrlo dobro znam kako funkcioniše reality. Mm. Znam da se traži... Jesu pokušavali da te uvuku u... Da, ali nema ali se nisi dala. Ma nema šanse, pa nisam ja. Nisam ja taj lik. Ne, dobro. Vrlo je teško. Znači, ti poslije jednog vremena zaboraviš i na kamere i na sve i... Ma ja nisam ni bila svesna kamera, ali svesna sam sebe. Nema šanse, ja sam osto bila obučena, čač, ja te skinem. Ma, neću, mislim, ali to sam ja. I ako, što kaže, piše ugovoru, mada ja to nisam pročitala, ali kaže, piše ugovoru, budi svoj, budi onakav kakav si inače u životu. Ja sam ispunila svoj zadatak. Kapiraš? Znači, ugovoru piše, budi svoj, pa sad kad vraćam film i kad vidim neka ponašanja, budi svoj, onda... Pa ne. onda su stvarno u Zadruzi... Ne. Dobro je što su sklonjeni s ulice. Da, neki. Pa malo je. Jesi upadala u krize i ono, tipa, kad ostaneš sama s ovim, kažeš, Tanja... Ne. Ne, a? Ni trenutka. Bravo. Ni trenutka, zato što ja, kad sam u situaciji i na teritoriji koja nije meni prirodna, zapravo, ne zbog ljudi, nego zbog same te atmosfere i zbog svega toga, ja imam tu neki klik koji me potpuno drži u ravnoteži. Mm-hmm. Ništa. Ni glad, sve, ništa mi nije smetalo. Ništa, zato što znam da je tako kako i ne mogu ja sad tu nešto da... A pogotovo ne sebe da me... Zarad čega? Šta? Ne razumijem. Pa pravo da ti kažem, ja da sam, ali da se razumemo, ja da je to bilo sa predumišljem i da postoji način, to jeste da ti nekom kažeš, sad, ne može se glumi u reality, može samo da se folira. Ili da budeš iskren i da reaguješ tako kako reaguješ ili da budeš neki foliran. Ne, oni nemaju veze s glumom. Kapiraš, oni misle da su glumci. Ja sam im rekla što mislim o tom. I znam... Ali sad, znaš šta mi je sad jedna interesantna stvar? Rekla si mi tu kad smo pričali pred početka,
ne nastupaš već koliko? Ne pevaš uopšte? Sačuvaj Bože, imala sam sad koncert jedan u Novom Sadu i to, pa ne znam, evo ne mogu da izračunam. Čekaj, molim te. 2 godine skoro. 2 godine? To mi se nikad nije desilo. 2 godine bez muzike? Da. Pa tebi stvarno je značilo ovo sad pevanje ovde? Pa kako ne, pa ja oživim, ja sva drhtim, meni je to da. Hrana. Ja... Tako funkcioniš. Ja zaista, mislim, razne stvari se dešavaju čak i van ove zemlje i razne su priče. Evo, gledam, Beker sada mora da prodaje svoje trofeje zbog bankrota. Mislim, to se dešava. Razumeš. Ali ljudi prave neke poteze životne kao Beker, pa, ali... Je on ipak tu, znaš, ne mogu da verujem da tebe, da sad recimo, da sad ne može, da nisi u nekom klubu barem, da negde, da te neko ne počeka i kaže, e, Tanja nema posla, dajte da je pozovemo da peva. Znaš, to mi je, pritom ne pozoveš nekog, nego Tanja Jovićević, koja peva. Ne znam šta tu treba da se radi, majke, mislim, kako ti kažem, šta god da se meni dešavalo u životu, šta god je bilo, ja sam uvek bila... raspoložena za rad. Da ne kažem, posao nisam. Ali, znaš, postoji i onaj period čekanja, postoji period, ja jednostavno, ja nemam ni platu, nemam ništa. Ja zaista od toga živim. Znači, znaš kako to izgleda. To je najgore. Najgore je to čekanje. Ne samo neizvestnost. Neizvestnost nije tako loša, ali ova neizvestnost, ova moderna neizvestnost, ova korona neizvestnost, koja sad više ni nema, mislim, na neizvestnost. Dobro, sad je ratna neizvestnost. Da, sad je ratna neizvestnost. Ne, ovo je... Svataš, ja ne znam što da radim uopšte. Savremen svet je pakao, postoji surovi. Mnogi to u razgovorima pričaju da čovečanstvo ide ka svom kraju, da jednostavno mora da se ono... Znaš, to su... Reset, da. Ali, znaš šta mi isto čudno? Šta god mi mislili o realitijima, pogotovo o zadruzi, ali u zadrugu i ulaze ljudi, znači, pevači koji su bili nepoznati i postaju poznati. Pevači kojima se gasila karijera, vraćaju svoje karijere. Ovi nepoznati, ove razne starlete i to postaju odjednom influencerki. Pa izini, najgore što zarađuju... Postoji popularni... Ali još ti kažem, čudi me da ti... Posle zadruge, jesi skrenula tu pažnju na sebe, jesi opet neke reflektore, bilo je ono, ja vidio Tanja, otkud Tanja, ali opet su ljudi počeli da pričaju, ja se sećam toga. Znači, skrenula si neku pažnju na sebe i čudi me da posle zadruge, zato što velika većina posle zadruge krene da radi. Mislim, šta god mi mislili o tom reality. Ja ne znam šta ti kažem. I ja tako mislim, i slažem se potpuno. Ali eto, vidiš, baš me neće. Da. Ne znam šta bi to ja trebalo da uradim i kod koga da odim da kažem, e, znaš, mislim, ima rešenja, ima načina, samo što očigledno da treba još strpljenja, a pravo ti kažem, Milone, stalo mi je naravno da preživim na svoj način. To sam i tamo uvek govorila, ali baš je teško. Ja se nikad nisam žalila. Znaš, ono, ja majke mi ne kukam, ali mi je neobjašnjivo. Neobjašnjivo mi je da ja sedim i da ni... Mene u stvari najviše ubi ta neaktivnost. Ja sam žena koja je puna energije. Uvek sam za saradnju, za sve. Međutim, sad imam i bend. Oni su svi negde našli sebi svoje uhlebljenje, daju čas. Evo sad pokušavam da otvorim jednu interesantnu školu, ali ne za pevanje. Zvala bi se muzička radionica života, gde bi sa tako mladim ljudima pričala malo da učimo engleski, da gledamo filmove, da malo tu opštu kulturu, čoveče, jel vas zanima blues i jazz? Ajde da pričamo o modernoj muzici, ali na neki drugi način. Ne da vi pevate, nego ajde malo slušamo muziku, ajde idemo u bioskop da probaću. Na koncert neki. Da malo pričamo o tome, pa iz toga da vidimo, ne sad svi pevaju, pa mislim, nije li to normalno? Znaš. Nije normalno zato što nije svakom dato. Lepo je pevati i talenat nije što i sluh, kapiraš? Slažem se s tobom, ali ti vidiš... Nemoš da svako da bude glumac. Slažem se s tobom, ali ti vidiš da danas... Pa šta da radimo? I ljudi sa manjkom talenta postaju velike zvezde.
a ljudi sa talentom se pitaju šta da radim. Šta je rešenje? Ne znam. Ja ga ne znam. Evo ne znam ja da ti, ja bi ti sad odmah pomogao da ga znam. Ja evo zato sam i želeo da popričam s tobom i da čujem. Možda će i ovo, možda da čuje neko pa kaže, čekaj, seti. Ne, majke mi je razmišljam. Jel znaš šta je meni sad? Pa da, kao preživljati. Jel imaš ti nekog? Brata, sestru nemaš, odete li ti? Apsolutno nikog. Ja sam potpuno sama na sve. Skroz si sama? Skroz, da. Majke mi. Pa da ti kažem nešto, s jedne strane svaka ti čast, s druge strane, teško je to, Tanja. Pa šta da radim, Milane? Kako se to... Ne, ne, pa izvini, je što ti kao nego... Pa ne, pa ja to znam, pa ja živim tu istinu svaki dan. Ne da je teško. Veruj mi. Znači, baš sam danas gledala neku emisiju, neki američki glumci koji ja volim. Kaže, mentalno... Kako ostati mentalno zdrav? Nemam pojma. Mene zaista spašava... To što ja verujem da će doći dan kad će se nešto rešiti, ali vidiš da ne zavisi sve od kao, ako ti ne preuzmeš akciju, ne, uopšte nije tako. Ne znam. Slažem se s tobom. Ne znam šta da radim. Ja kažem, nekad nije tako. A strpljenje, znaš, bo te ono, o, ne... Ne strpljenje, nego izvini što ću te sad ovo pitati, nemoj da se ljutiš, ali... Neću. Šta ti je izvor, od čega, kako preživljavaš, eto, dok se... Nikako, uz pomoć nekih prijatelja, uz pomoć tog brata koji mi je ostao, ali to je retko. Čekam taj svoj honorar i onda ću da im šta, koji je pristojan. Nije nepristojan, pristojan. Honorar... Od zadruke, da. To još nisi dobila? Ne. Pa nisam, ali... S obzirom da postoji ugovor, mada ja nikad ne čitam ugovor, zašto odmah verujem se, ali hoću da ti kažem, treba sačekati jul da se sve završi, ali ja, pošto sam u ovakvoj situaciji, ja ću moliti da napravi izuzetak. Evo molim ja. Ovo je ja stvarno ne znam šta da radim. Evo molim ja. Ja molim posle ove emisije, molim svoju bivšu televiziju, molim da to ubrzaju, zaista evo. Tražim posao, šta, mogu i ja bi volao da radim na televiziji nešto, što da ne, šta meni fali? Ne fali ti ništa. Ha, ništa. Imam šta i da kažem, imam šta i da pokažem, ali eto. Negde se prekinuo taj konop, ali nisam ga ja prekinuo, znaš. Ja sam uvijek bila tu, pa kad mi kažu, ja, kaže, ne možemo da nađemo tvoj broj telefona. Pa kako si ga ti naš? Vrlo lako. Pa zato ti kažem, nemoguće. Ja se uvijek javim. Kao nije ono da zoveš me baš pa. Da, da. Javim se, čovječe, zato što hoću da se javim. Hoću da vidim žive ljude, hoću da se osjećam živom. Najgore od svega, što kad je počela ta izolacija, mislim, na svirke, što sam, ja sam kao... Ono, znaš, kao živ zakopan. E, tako. Tako se osjećam. Ne sad, ali trpim posljedice. Ali mogu ti kažem nešto? Možeš, sve. Svaka ti čast na tom uspehu i na duhu koju imaš. I na energiji, i na načinu na koji smo, ajde sad pusti ovu emisiju, ali način na koji pričaš van emisije, kako se ponašaš, kako... Ali to je i tvoja energija, to je energija i ovih ljudi. Ja se na to, kako da kažem, primam. Ne, razumem te. Malo osjetila se ovdje odmah neku scenu, nešto, mikrofon, klavijature, muzika. Ja odmah živjela. Da, da. Da, lepo si to primetio. Jeste tako. Pa to je kao da su ribu ubacili u akvarijum, a ona je na suvom već dugo. Bukvalno. Da, da. Bukvalno tako. Ja mogu jedno da apelujem na bilo koga, za bilo šta. Na bilo koga, da. Za bilo šta, majke mi, nađite akvarijum za ovu ribu. Ova riba zna da pliva. Ova riba zna da pliva. Dosta je bilo suvog. Da. Suvog vazduha. Pa znam. Ne samo, znaš, to je ono što ne radi se o talentu i o zanatu, nego ja to mnogo volim. Ja to volim ne više od života i ne naravno brže od života, ali mnogo to volim i verovatno sam zato još uvek tu. Zato što negde na kraju... puta ima neko svetlo, ali nemoj ono da sad mora da me nema da bi me se setili. Znaš, kao evo. Izvini, baš sam danas gledala ovaj, nisam film, nego te neke inserte o Tomi Zdravkoviću. Mislim, čisto spominjem zato što ja, eto, volim njegovu muziku
I onda kažem, Bože, Bože, kapiraš? Nemojte da me se sećate, molim vas, daj dok smo živi da se družimo. Jeste. Ne mora posle, kakve veze posle, kao sećanje, što Milan govori. Pa Milan Mladenović je prvi rekao, kakvi, mi smo o tome pričali mnogo davno. Kaže, zamisli da po meni, mislim, to je sad čast zato što neki ljudi su uspeli u svojim namerama, zato što ga oni poštuju, cene i vole. Ali on lično, mislim da ne bi bio sretan. Kakvi spomenici, kakve ulice. Da. Nije u tome stvar. Stvar je u životu. Tako je, potpuno si upravo. Shvataš? Potpuno si. Daj dok smo živi, čovječe, nemam pojma, možda me stvarno sutra neće biti. Ali šta? U čemu je stvar? Kao, može da se istrpi i glad i sve to može. Ali kad si ignorisan i kad kao da te nema, to je ono što je... Ja ne znam goru sudbinu. Za nas ovakve kakvi smo. Tanja? Da. Ja verujem jako verujem da ćeš ti